vaša priča i zakon privlačenja. Svaku komponentu koja sačinjava vaše životno iskustvo privukli su moćni odgovori zakona privlačenja na vaše misli i na priču o vašem životu. Finansijska sredstva, telesno stanje dobrobiti, jasnoća, fleksibilnost, veličina i oblik, radni ambijent, kako se odnose prema vama, zadovoljstvo na poslu i nagrade, sreća u životu uopšte. Sve se to događa zbog priče koju pričate. Ako dozvolite da vaša dominantna namera bude revidiranje i poboljšanje priče koju pričate svakog dana vašeg života, obećavamo vam da će vam život postati ta priča koja postaje sve bolja i bolja. Jer to se mora dogoditi zbog zakona privlačenja. Da li vam život ponekad izgleda nepravedan? Želeli ste da postignete veći uspeh i usredsredili ste se na to. Radili ste sve što su vam govorili da treba da radite, ali je uspeh koji ste priželjkivali sporo dolazio. Zaista ste se trudili, posebno u početku, da naučite sve prave stvari, da budete na pravim mestima, da radite prave stvari, da govorite prave stvari, ali ste često imali utisak da nema nikakvog poboljšanja. Kada ste prvi put umočili prst u ideju o postizanju uspeha, zadovoljstvo ste našli u tome što zadovoljavate očekivanja drugih koji su određivali pravila uspeha. Nastavnici, roditelji i mentori kojima ste bili okruženi delovali su samouvereno i bili su ubedljivi kada su određivali pravila uspeha. Nikada ne kasni, uvek daj sve od sebe. Ne zaboravi da budeš marljiv, uvek budi iskren, stremi veličini, prevali dodatni kilometar, bez muke nema nauke i ne najvažnije, nikad ne odustaj. Ali zadovoljstvo koje ste nalazili u tome što oni koji su postavili ta pravila gledaju sa odobravanjem na vaša nastojanja, vremenom je izgledalo jer njihovi principi uspeha, makoliko se trudili, nisu donosili obećane rezultate. Još ste se više rastužili kada ste napravili korak unazad da sagledate celu sliku i kada ste shvatili da ni njima ti njihovi principi uglavnom nisu doneli pravi uspeh. A da stvar bude još gora, počeli ste da srećete druge koji se očigledno nisu pridržavali dotičnih pravila, koji jesu postizali uspeh nezavisno od formule koje ste vi tako marljivo naučili i primenjivali. I onda počnete da se pitate, šta se to ovde događa? Kako to da oni koji toliko rade dobijaju tako malo, dok oni koji na izgled rade vrlo malo postižu tako mnogo? Moje skupo obrazovanje uopšte se nije isplatilo, a onaj multimilionar nije završio ni gimnaziju. Iako je moj otac vredno radio celog života, morali smo da pozajmljujemo novac za njegovu sahranu. Zašto nemam nikakve koristi od toga što vredno radim, a trebalo bi? Zašto se veoma mali broj zaista obogati, dok većina nas jedva sastavlja kraj sa krajem? Šta mi to promiče? Šta to znaju finansijski uspešni ljudi što ja ne znam? Iako dajem sve od sebe, to ipak nije dovoljno. Kada radite sve čega možete da se setite, trudeći se koliko je to u vašoj moći da ispoštujete sve što vam je rečeno da će vam doneti uspeh, a uspeh ne dođe, lako je postati defanzivan i na kraju se čak i naljutiti na one koji paradiraju uspehom koji vi priželjkujete. Ponekad čak uhvatite sebe kako osuđujete njihov uspeh jednostavno zbog toga što vam je suviše bolno da ih gledate kako uživaju u uspehu koji vas i dalje zaobilazi. Upravo iz tog razloga, u znak odgovora na hronično stanje u finansijskom poslovanju vaše kulture, nudimo ovu knjigu.
kada stignete do tačke da otvoreno osuđujete finansijski uspeh za kojim žudite, ne samo da nikada nećete biti finansijski uspešni, već ćete izgubiti Bogom dano pravo na zdravlje i sreću. Mnogi zapravo dođu do pogrešnog zaključka da su se ostali iz njihovog fizičkog okruženja urotili protiv njih kako bi ih sprečili da postignu uspeh, jer iskreno veruju da su učinili sve što je bilo moguće učiniti da postignu uspeh, a činjenica da on nije došao mora značiti da su na delu neke neprijateljske sile koje ih lišavaju onoga što žele. Želja nam je da vas uverimo da odsustvo onoga što želite ili prisustvo stvari koje biste želeli da uklonite iz svog iskustva nemaju sa tim veze. Niko vas nikada nije sprečio da postignete uspeh, jer to niko ne može da uradi, kao što niko ne može ni da vam ga obezbedi. Da li ćete postići uspeh, zavisi samo od vas. Sve je pod vašom kontrolom. I mi pišemo ovu knjigu kako bi sada konačno i jednom za svagda vaš uspeh zavisio od vaše namerne i svesne kontrole. Mogu da postignem sve što poželim. Vreme je da se vratite pravoj prirodi svog bića i da svesno proživljavate uspeh koji ste zaključili da želite na osnovu vlastitih iskustava. I tako, dok se namerno opuštate u ovom trenutku, duboko dišete i staloženo čitate, počinjete postepeno, ali sasvim izvesno da se prisjećate kako sav uspeh dolazi, jer ste to već neosporno shvatili, tako da ćete apsolutne istine naći odjeka kod vas dok budete o njima ovde čitali. Večni zakoni univerzuma su dosledni, pouzdani i uvek postojane održe obećanje vezano za širenje radosti. Ovde su vam predstavljeni u moćnom ritmu razumevanja koji će u početku u vama biti sasvim malo, ali će se širiti sa svakom stranicom koju pročitate sve dok se ponovo ne probudite svesni svog cilja i vlastite moći i dok se ne prisetite kako da pristupite moći univerzuma koja stvara svetove. Ako ova vremensko-prostorna stvarnost posjeduje sposobnost da u vama postakne želju, onda nema nikakve sumnje da ta vremensko-prostorna stvarnost posjeduje sposobnost da vam donese potpunu i zadovoljavajuću manifestaciju iste te želje. To je zakon. Pravo da postignem uspeh je moje prirodno pravo stečeno rođenjem. Većina ljudi prirodno pretpostavi da nešto izvan njih sigurno sprečava poboljšanje ako njihov život ne teče onako kako oni to žele, jer niko ne bi namerno odbio da postigne uspeh. Iako se, ukrivljujući druge, bolje osjećaju nego da preuzmu odgovornost zbog neželjenog stanja, uverenje da je razlog za nepostizanje ličnog uspeha nešto izvan vas može da dovede do veoma velikih negativnih posljedica. Kada nekome odate priznanje za uspeh koji ste postigli ili nekoga okrivite zato što niste postigli uspeh, nemoćni ste da bilo šta izmenite. Kada priželjkujete uspeh, ali ga iz vlastite perspektive trenutno ne doživljavate, prepoznajete da nešto nije u redu na mnogim dubokim nivoima svog bića. I dok, zahvaljujući tom snažnom osjećanju ličnog razdora, postajete sve svesni da ne dobijete ono što želite, to često pokreće i druge kontraproduktivne pretpostavke koje izazivaju ljubomoru prema onima koji su uspešniji. Ozlojeđenost prema mnoštvu ljudi koje biste voljeli da okrivite zbog nepostizanja željenog uspeha, ili čak samo klevetenje, koje je najbolnija i najkontraproduktivnija pretpostavka od svih.
Tvrdimo da taj neprijatni preokret ne samo da je normalan, već predstavlja savršen odgovor na to što osjećate nedostatak uspeha. Vaša emocionalna neprijatnost moćni je pokazatelj da nešto i tekako nije u redu. Predodređeni ste da uspete i treba da se osjećate loše ako ne ostvarite željeni uspeh. Predodređeni ste da budete zdravi i bolest ne bi trebalo prihvatiti. Trebalo bi da vam ide dobro u životu, a kada to nije slučaj, onda nešto nije u redu. Međutim, nije posredi nepravda, niti to da bogovi sreću ne obraćaju pažnju na vas ili da je neko drugi prigrabio uspeh koji je trebalo vi da postignete. Pogrešno je što niste u harmoniji sa vlastitim bićem, sa onim ko vi zaista jeste, sa onim što vam je život zadao da tražite, sa onim sa čim ste se proširili i sa uvek doslednim zakonima univerzuma. To što nije u redu ne nalazi se izvan vas i nije tačno da vi nad tim nemate kontrolu. To što nije u redu je u vama i vi imate kontrolu. Preuzeti kontrolu nije nimalo teško kada shvatite ko vi jeste, osnove zakona privlačenja i vrednost ličnog sistema emocionalnog navođenja s kojim ste rođeni, koji je uvek aktivan, prisutan i lako razumljiv.